Nedelja. Izabrao sam pesmu Hoću da znam zato što ona je pesma moje mladosti i mladosti moje generacije. Cane je nekako izbio meni u prvi plan zbog njegovih stihova koji su vanvremenski i vanprostorni. Charles Aznavour. On je šansonjer koji tako lepo oslikava rečima situacije. Ona peva pesmu svom bivšem momku sa kojim se razišla, čije je dete prepoznala i tuguje sa momentom da je to dete u stvari moglo biti i njeno. O glumi, važnim odlukama u životu i pesmama koje voli, priča glumac Radivoje Raša Bukvić. 3 note, nedelja, 14:30, RTV 1.